Seju. Seju, svi, pa, kaže, evo, Asima, evo, ovo ga neće sve da predstavi. Neće sve da, jojka. Maglajska, jel? Ja, ja. A ja, ba. Ja ću zajedno i do Legiju i Kosu. Ništa, ništa. Znači, puko paza. Evo je prokovala, prokovala, samo joj malo još treba živci. Puko se došlo. Došli oko pola pet. Ne treba je ovdje živci. Pa moramo radi mjesta. Nije uštrojen? Nije uštrojen. Amiran? Amiran? Koji ja ne uštrojen? Jesi vidio? Znaš šta, možda jedan zna šta bude ako ne bude Miran. Ja. A pošto je jedno. Jedno? Ja. Ovo je hiđe darka. Sposobniji sam od nekoga što ima noge. S kim ih držiš se? Imaš to neko? Pa imam ovaj rođak i brat. Pomognu malo što treba. A nis sam, to je to u tom. Svaki godin idu kod nas. Ali ja sam čuvam, sam gonim, dogonim i sve. Sve sam. S kujom, brat. Ovo kod je u centru Bosne? Centar je najjača pjesa. Najjača. Gledaj. Ste redovni ovdje? Svake godine. Nisam tio na poslu i došao na tebe. A, uzmem se bolovanje. To ne piti, ja imam ovdje. I, eno, vidim na malu, ono je vrađe na gobu. Tako. Ajde za poslom. Ha, ništa. Ništa. Ozbiljno. Ozbiljno. Afere. Moramo svi. Jedno, koje? Jedno, ove. Kako ste nane? Ove, trz. Šta ima žene? Ima, jel poranulo se, jel rano ovo? Kada ste počeli? Došli 7 sati. Pa tu i sad. Pa ja. Znači samo izložili? A sam izložili. Do, znači rano je još da pitamo kako je. Pa uglavnom ne tiš. Ako nije kupiti, nemoj ni snimati. Pošto se čara? Bovi su 8, crni 10. Koji su ovi crni, jel? Ja, ja. A ovi? Ovi su 8, isto prava vuna. Ja. Ko ima ženu... Koji je ovo broj od prilike? Ko ima, koji? Ja, 7. 37, a imaš i veće, jel? Pa imao da i veće. Ništa. Evo ja ću tebi kaparisat. Ja ću tebi kaparisat, a neću sad nositi. Šta ćeš mi neće? Kaparisat. No što je kapara? No. Evo ti kapara. Pa neće je sinka, dobro. Evo ti kapara, ja ću doći po čarape. Hajde, dobro. Eto, je li dogovoreno? Jest. Da ih ne nosi sam sad kroz pijac. Dođi, hajde, nemoj ti umiješ, ostav što ti Bog hoće, pa zario si i ostavi što god hoći imati. Eto, i razgut još ja. Plati. A i ti, Bog ti dao. A ja ću onda izabrat neki... Izaberi koliko god hoći. Je li dogovoreno? Jest. Eto. Hajde. On isto nek ne snima ako neće kupiti, idem mu zapriti. Ne mre, pa vidi, ja bio sam onda, sad poveo aj, njega. Aj, nek se nema. Znači, to se sve računa ako jedno. Aj, nek se. On će uzeti jednu nanu, ja ću drugu. Popo. Šta je, evo slika i Baraka. Koga? Evo Barak. Došao iz Maglajsa, ali bijeli. Neće se okreni. Bijeli. Neće se ozbiljati. Evo Rasim je dobar. Kako je Rasim? Dobro je, kako ste vidi. A Rasim, ovo je? Seju. Seju, kaže evo Rasim, evo ovo ga neće sve da predstavi. Neće sve da lopina. Maglajska, jel? Ja, ja. A ja, ba, vidio sam. Nano, kako je? Dobro, jesi mi dobro? Dobro. Šta se prodaje? Ovo što vidiš oko mene. Čekaj, napravi, ja gužbu, moja na... Jesu li tvoji čilimi? Sve moje. Jel na stan? Jest. Ti ih radila? Jest. Pošto je sad ovaj bijeli, pošto je ovaj šareni? Ovo ovako. Ja? Ovo 25 jedna struka, druga 25. Ja. Ovo je veliko 120.
dva širina, dva i... Je li ovo tvojih ruku djelo? Sve moje. Ozbiljno. Sve. Odakle si na? Višnjevo. Višnjevo? Višnjevo, čekaj, čekaj, to je... Ha, bila gore, jel? Ja. Poslije me hurće. Ja, nama to. A bio sam ja gore? E, mora biti, ne znam. A bio snimao onog vašeg momka, onog što slika, što crta? Ne, zaboravio sam ime. Ne. Pa nije ovo skupo 25 metara. Kuk, te treba napraviš ovo jedno. Ne, čitav doma. Ozbiljno. Gdje da ti napravim reklamu, evo džaba. A uzet ćemo ako Bog da. Ako da ne Bog. Sam sad tek ja, sam došao. Ja, napravi reći, ovo je jeptin. Pa kuć, ja to sad pod rukom i mikrofoni. E, da prođe na vozilo, pa odosmo mi dalje. Je li bilo pazara, šta do sad? Pa tek smo došli. Ozbiljno. I ono je šlifira, ono se zove trolja, ovo lana, od lana. Od lana? Ja, a kak? Ovo od vune. Ja. A kako je iskustvo do sad, ode li ovo? Ode, dobro. Ozbiljno. Pa fino, znači pazari se. Pa dobro. Ima na foke. Ima. A pošto je placarina? Nije nam još ništa uzelo. Voda nije nam uzimala, ne znam sad. Aha, nije nikad? Nije, nije ovo. Aj, pa to je glavno pravo, ide na ruku. Mo. Pa hvala im. Malo. Hvala im. Odo smo. Hajde, buraj. Ajmo, hvala. Šta ima, momci? Kako je? Čije je solce? Ooo, gdje, kako? Šta ima? Dobro, dobro? Kako ste vi, dobro. Jesi tvoje? Jes. Pošto su? Ča nam ima dobre govaca, dobre cijena, jer bi ga imao. Ovce, na primjer, 2500, a Jančić po 1500. Ja sam došao u sredo, nek vidio. Jolde, eto, može se i ovdje naći. Evo si dobar, hvala vam kako ste vi, zao živo. Evo, odakle nam dolazite? Iz Stjepan Polja, Gračanca. Pa komšilu. Komšilu, pa lakše je bilo u Srebrenik doći. Dobro, dobro. To sam ja, bio sam ja malo na toj vašoj televiziji. Pa dobro, moramo ovo kupiti. Neka, o, lijepo, lijepo. Odakle se došlo? Ima ništa, puno. Nek ste mi zdravi živi, nastavno. Sretno. A moj, šadi moj. Kako ide? Pa nije loše, dobro je. Jel se šta pazarilo? Pa tek smo došli. Pa pretpostavljam, ali eto, hajde pa, da pitan. Biće pazara. Ja. Biće. Kad glavni pazar bude? Pa tamo oko 10 sati. Oko 10? Jest. A znači ima oni što ne urani? Pa ima i njel. Ako hoće da kupi? Jest, ako hoće da kupi. Dobro ste boli. Ajde. Šta se ovdje prodaje, jel? Evo, Janci. Pa, plamenka. Plamenka. Aha. Uglavnom su mlađi, jel da? Ovo su sve Janci, sve jedna ovca i jedan šiljak. Aha, ovo je rogati. Jest. Ima je pogodno, evo, podri. Pa dobro je. Ima još toga? Pa ima. Što nije naprodaj, jel? Pa nije naprodaj. Da ti pravo kažem, i ovi ženski Janci nisu naprodaj. Aha, nego, kako? To je malo radi reklame. Reklame. Dobro, dobro. A pošto je jedno? Jedno? Ja. Po 1000 arka. Znači, odšla cijena. Dobra je cijena. Odšla cijena, dobro. Da se ima račun čuve. Mm-hmm. Ništa, sa srećom. Čuću se mi, odu smo obići, tek smo došli. Yes. Tek smo, evo, progledali mi. Vidiš ti volje, tak je ovog došao od Knježeva i gledat kolićma ovdje. Iz Knježeva? Jet, ovaj. Došao iz Knježeva? Šadi? Slobodan. Slobodan je, dobar dan. Dobar dan. Kako si? Pa, šta kaže, došao iz Knježeva? Iz Knježeva. Za šta je razlog dolaska? Zato što ima... Da, zato što ima ovce, došao tražiti ovna. Da obnoviš sada, jel? Pa šta se traži, šta se kupuje? Tražim dobro janje za priplada. Ja, je obitna neka... Ova vrsta, boja... Bitna je rasa. Pa tu, šta tražiš? Plamenku samo, čisto. Ženku, jel? Ma muško. Pa muško, muško za ovna? Da. Aha, nisam te razumio, mislio sam oči... Imam ja ženski svoji, samo treba sad rasije malo da, da miješam tu... krv. Da, da se razbije malo, ono, da ne bude zajedno. Dobro si. Pa imao šta da je zapao oko? No, ima tamo onom prvom toru muški janjaca. Pošto? Jebi ga, od 600 do 900 maraka. Znaš ovdje malo. Da ja, znaš što, da ja reko pitam, da, ovaj, da im šta će meni reći koju cijenu. Ovo je se ovdje pozidene maraka.
Pa čujem, evo sad odmah ovdje. Prvo što sam prišao, 1000 je puno. Ma puno, to smo malo načerane cijene. Zato je to vašer, pa se to malo nadgovorio. Mi svi ko dolazimo, volimo doći. A to je cijenka. Ma to je. Ali ima ljudi, zalijepi se za janje, džaba nemate. Čekaj, on kaže 1000. A za koliko je realno se može dobiti? Pa mora se dobiti za realna cijena, sad izvadiš janje 500-600 maraka. To je to. Po 12 maraka da ga izvažeš tu ti je, nema on. Ti nemaš svoje do... ništa? Nisi nemam ja svoje. Oni su bile nazivom kod mene, on došao samo malo pogledati. Da dođeš normalnu cijenu u tur. Koliko je stvar kod tebe? Pa imam preko 100 sjanjcima. Dobro, vidi, ne bi, ja ne bi da dovodim u pitanje, znači kako šta sposoban, ovaj, pravo mi iznenadio. Pravo mi iznenadio. Sposobniji sam od nekoga što ima noge. S kim ih držiš se? Imaš nekoga? Pa imam ovaj rođak i brat, pomognu malo što treba. Pa nisi sam, to je to u tome. Svaki godin idu kod mene. Ali ja sam čuvam, sam gunim, dogunim i sve. Sve sam. Skujom, brat, motor, motor, trebam u zapad. Imam četvrtočkaša, sam gunim, sam dogunim sve. Pa da, znači, dobro, ja, to je, kaže sad je moderno, oni dronove, drona, kaže, pusti nadgoje da odse. Moj, električni čoban, sve sada ima, samo ima hoće, ovdje. Samo hoće rad. I to što kaže, ništa slodan, sretno. Hvala. Sretno, sve najbolje. Vidimo se. Sve vam se. Znači, od 500 do 1000 maraka. Kolega, imao šta za te? Ovdje je navala. A ovdje je ovaj prolaz. Ovi s Nafriško došli, janjci, 30 janjci. A odakle su došli? Ne znam. Pa jes neka guža. Nešto valja, očito je. Pa, dok svi prišli, nešto valja. Koja je to televizija jedna? Tata Brada. Pa ja sve poznam vas. Vratim stavu. Šta ima? Zopće, nema ništa. Odakle ste došli? Od Karavoli gore. A tu ste vi, u komšiju? A dobro, vama ja, je to blizu. Pa ja sve gledam, jeste li, jeste. Sad ćemo, mi smo morali vraniti. Neka, neka. Sve dobro. Može? Jesmo brzi, jel da? Šadi, šadi. Pa kada ste stigli? Evo sam. Pa jesmo onda prije vas. Pa ja vidim. A koliko je do Busovače? 3-4 km. A nama još tu... Znam, idemo mi tamo. Idemo mi tamo. Šta se traži, imao šta ovdje? Ništa, nako mi... Nako, malo se prohoda, da vidimo šta ima. Neko došao radi ovce, neko radi konja, neko radi mesa. A jako samo da prohoda neko. A, isključi, ne smiju, ne smiju reći. Ne smiju reći pred kamerom zašto si došao. Dobro, dobro. Pa ima i kakvi hašni tamo ako bude. Šta ima? Čekaj, tek smo došli. Dobiđemo. E sad idemo na zanimljiviji dio. Poznata lica. Hajde mani, ošti koliko hoće. Hajde ošti. Selam, jel ste dobro? Dobro, hvala. Ako prijavanja valja. Ako ne prijavanja, ne valja. Ja, ja. Eto, probaj na lice. Kako je salva ga? Dobro, dobro, sve dobro? Šadi, to je moji prijatelja. E, to je naša televizija. Kako bi legiovi? Evo, daj malo kaži ljudima šta bira. Dosta je mene. Jel dosta je mene? Ovo je treći
put, ostav mene. Već oštrio kaže. Uzimaju samo mene traže, hađiju hoće. Kako nas je vaša televizija snimila, još smo više popularni. Hađiju, hoće, jesu ti kare sa tata bradio, rekao jesam, rekao snimaju me ljudi. E ovo nam je šadi, nismo ga vidjeli. Još ako te navedu da pustiš ovdje bravo. Još tako, eto, hoće da i to bude. Neće moć na kovatu onda. Malo ste me zbunili, idem ovdje, rekao nije vadao da su i sladove počeli prodavati. Ne, samo kosa, belagije kosišta, to je naš znamen. Pa vidim sad kad sam prišao, a iza leka... Boga, vi ste mi ovako ljepši nego na televiziji, da vam kažem iskreno. Evo, daj, gotovo Nermin. Zamotam. Gotovo Nermin. Nermin, najljepši. Znam Nermina, znam. Najljepši, ove. Dobro, on je malo mlađi, ali vi ste. Ja ću zajedno i belegiju i kosu. Znači, puko pa evo je prokovana, prokovana, samo joj malo još treba žiti. Došli oko pola pet. Ne treba je ovdje živci. Pa moramo radi mjesta, znaš, ako ne dođemo, onda uzet će drugi i onda... A ljudi nas ovdje naučili. I ja sam naučio da to... 15 smo do sad rastavili komada. Amin, amin. Amin, da bude 150. Ako ste nas provukli, prosvijet, sad smo još... Eto, vidimo se mi opet kasnije, odo smo malo obić. Ajde na vrlo. Tek smo došli. Eto, salamte mi sve svoje te iz televizije. Hoćemo, hoćemo, sve najbolje. Eto, ovaki televizija, dobro bilo. Hvala vam. Hvala. I ovakih kosa. I ovaki ljudi. Prijednih što kose. Jesu, ovaki ljudi. Znači ovdje nije od igle do lokomotive, ovdje je od, ne znam ni ja, evo, Gedore do Ćevapa i pilota. Šta ima, kako je? Dobro je ti. Šta se radi? Evo malo došli do vaše. Odakle? Iz Vinca. Iz? Vinca, ja već se. A, mašala, mašala. Dobro, opet ja mislim vama, to nije toliko pa veliko po nama. Nije, ni vama, ni nama. Treba pa, doći obići. 150 nama, vama. Cudo je negdje u nas. Jolde? Joj, jesmo se. Ovo kada je u centru Bosne? U centar je najjača pjesa. Najjača. Ajde Šadi. Šta ima, kako ste? Dobre, kako ste? Odakle ste vi? Ja sam iz Novog Travnika. Iz Novog Travnika? Ja, ali te gledam, poznao sam te, rekao, ovo je Šadi. Vama je ovo komšiluk? Jes. Ja, vidi čovjek iz Jajca, ja iz Srebrenika. A ima nas. Neka nas, nek smo zdravi i živi. To. Ja se šta pazarilo? Ma sad došlo. Tek došli. Ajde vidimo se kasnije. Vi porane. Ajde vidimo se kasnije. Ajde živio. Nema ni te ne ima. Što? Ma nako dobar. Ja, a kako ti znaš? Pa znam, gledam. Odakle? Od dole, od poda sam. Od poda? A, dobro, bio si ti. Komšijski. Pa ja bio si ti. Ništa, selam za pode. A, bio i tebi. Kolega, vidimo se. Ma, zadimili smo malo ovdje, ali dobro je. Ovo je onaj zdraviji dim. Nije od cigare. Evo ima da me sad zakuju ovi što puši. Šta ima, kako je? Šta se radi? Evo došlo na dernek, vidimo šta ima i tako. Evo mi zgaz čovjeka, zgazit će mi kolego. Amir će mi zgaz čovjek. Izgido se. E, ako danas naiđemo na... Hajte mi tamo klasu snimaj. Ima li ovih iz Jajca gdje? Najljepša se televizija. Hvala. Ništa, hajmo i mi za narodom. Ja? Šta ima? Ma ne ima ništa, jer on evo vidiš. Odakle? Iznovu. Novi, pazi. Ima nagazna. Šta ima kod? Pa evo. Došao malo da obiđem i ja da vidim ovo. Pametan bolj. Nisam bio dvije godine. Ozbiljno. Oni nisam bio pretprošle godine. Prošle nisam mogao, sada opet malo zavirim. Imaći šta i vidjeti. Ste redovni ovdje? Svake godine.
nisam tio na posao, iš došao na tebe. A, uzmijem se bolova, ajde. To je pitno, ja imam ovdje. Vidiš lepotije. Jes, brate, jes, lepotije. Jes, brate. Jelano sam zamaj. Šta kaže, uzmo bolovanje da bi došao na vaša. Možda će biti vremena poslije. Jel mene? Pa blizu ste bili, ali evo ja ću opet se odazvati. Joj, ja mislim Šahdan, izvim, je li? Pa dobro, Šahdan, ja znam onog istravnika, moj ime je Šadi. Tvoje Šadi, ja? Da. Tata, a znaš ko sam ja? Pa tata poznam. Vrada. Tata Vrada, jel? Pa koliko smo puta snimo, dragi Šahdan, ne možeš se posjetiti. Pa evo, ispod Šarene džamije dole. A zato i kaže, ja znam Šahdana tu vaše, znači ko Šarene džamije. Da, Šadi, Šadi, vala, pa gledam te stalno. Šta se radi? Ništa, vala, došla i ja dole sam. Jel? Naprijed, kao na početku. Trgovac ili kao prodavac? Kao trgovac, kao prodavac. Ja, a ne ja, samo Toruj, pa govorila sam ti, vala. Dobro, kako ide biznis? Dobro, nisam bila tu, vratila sam se, nisam dole stanim prostorom. Gore bio sam u svojoj radi. Bio sam, znam da je nešto promijenjeno tamo. Aha, gore sam u svojoj radi još. Aha. A sad sam na početku dole vidit ćeš konjska oprema. Ništa, mi smo došli. Pa mi smo na onu prečicu došli kraj ovaca. Ja. Kad se budemo vraćali, onda ja. Smo tamo. I dole ti je ona konjska oprema, znaš, da, stari zanat. Da, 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 da. Eto onda. Znači ima ulari, imaju, jel? Ima, i ulari, komto, nema. Dobro. Komto, kiso, ulari, kajševi. Muški, moja roba je u radnji, na sigurnom, eto. E, dobro, ništa, pa se vidimo opet kasnije. Ajde. Joj, u turbe. Bađite vamo što u turbe. Što? Da, 10. Mikrofon radi. Da vam pođu reći ovaj vašar kao da je tiši, ali izgleda će biti ovdje veselo kasnije. Poranili smo. Nije pjevačica još ustala, spava. E, evo nas u centralnom dijelu, znači, prodaja, trgovina, prodaja stoke, krupne stoke, krave, konji, magarci. Ima vam šta zanimljivo ovdje? Šta će biti zanimljivo? Pa ne znam što. Evo ima svašta. Jel se došlo da se kupi ili proda? Ja došao samo da vidim. Došao sam samo da vidim, jel? Šta se radi, kak ste? Jeste vi iz... Tata Brada TV, tako je. A vi ste nam odakle? Iz Oboraca. Iz? Oboraca, prema Vakufu. Prema Vakufu? Jeste. Dobro, dobro. Evo se redovno dođe. Dojma redovno dva godišnja prileće i uje se. Da, da. Ima na ude krajem deveto. Da, sad ih 6 mjeseci, jel kako oni idu? Pa onda to taj svecu nekome luču. Da, da, da. Ona uje se na ova je sada juira. Koliko dugo dolazite na ovaj vaš? Pa eto, kak sam penzažao svake godine. Aha, niste prije? Prije sad nije, dok se je radilo nisam. Koliko ste dugo penzi? Pa ima već 11 godina. 11? Ima. Dobro, dobro. Znači dva puta godišnje ovdje? Dva puta godišnje ovdje. Koji je bolji vaša roba ili ta jesenji? Pa kako, kada? Ovaj bi trebao biti bolji, a znaju jesen biti. Nisam bio nikad u jesenju, zato mi interesuje. Ima, ima. Da dođemo i tad, jel? Krajem deveto. Ništa, pa se vidimo. Šta ima, momci, kako je? Odakle ste nam vi? Ovdje veselje, ovdje turbe, bijelo buće, sve ovdje. Šta ima, šta je? Kako je dedo, ovaj dedo iz Domoraća? Evo, sad čujem redovanje ovdje. Jes, Boga, jes redovanje. Dobro se drži još. Ne znam, nisam pitao koje su godine, bilo me ti pita koje su godine. Šta je on najstariji ovdje? Od 15. januara 83. nastavljena. Mašala. Znači, evo ga, tražimo starijeg. 83. znači ovdje.
Jest. Evo ga još jedan, sad vidi, vidi ga. Kemo ovaj. Aha. Dedo. Neki, hodj vamo dedo. Hodj vamo dedo, koliko imaš godina? Da vidim ko je stariji. A ljudi, koje su godište? Četiri je drugo. Mlađi, jel? Tu, ja sam četiri. A ovo je kusavan, kako je rano? Dobro, ja svaki dan ti gledam. Jeste mi dobro? Evo, vidiš, jedno naši... Čekaj, ste zajedno? Evo, ovo mi je muž. Aha, pa traži, ej, ko je najstariji ovdje? A on je 42. Eto, tu su parci. Da. A, u aprilu. A ja 52. Mašala. Januar sam ja. A ti si januar? Ali što sam te vidjela uživo, ne sve. Odakle ste? Odakle ste nam došli? 5-6 km odavde iz Karaula. Pa blizu, znači komšiluk. Karaula. Karaula. Prolazio sam tam na vaku. Jesam? Pa jesam. Kad si išao na gore na Ajvatovicu i tu. Aha, aha. Da. Mi smo gore u Karaula. E, ništa, super. Ima šta, jeste šta ovako došli da vidite ili kupite? Pa šta nam se svidi i kupćem. E, svaka čast. Pa da. Ništa, vidimo se ako budu opet. Aj, hvala, prijatno. Svaki dan. Hvala, ipak si stariji. Gledam te svaki dan. E, hvala ti, da si živ i zdrav. Oda smo malo obić. Sretno. Eto, da vidimo još, a mora nađe im ko je stariji. Ima njih, ali je stariji. Kako reći, nisam pitao ime i prezime. Rijanac Halil. Halil? Jest. Rijanac. Rujanac. Rujanac. Zanimljivo prezime, nisam ga čuo do sad. Ja. Rujanac. Eto moj Halile, ti si mi rekorder za sada. Sretno. Šta ima? Jel se kupuje u prodaje? Ma ništa, gledam onako malo. Do... Reda radi, jel? Ma ja radi reda, radi tradicije. Znači da se održava? Ma ja da se održava ta tradicija. Ajde, nisam ovi magarci. Ma nisam, kaki ja to. Evo ti gazda od magaraca, to ti je gazda. Tu su gazda. Evo, to je taj kasa. Dobro. To je taj kasa, čuveni gazda. Gazda onako malo da se vidi, ne, tako to. Dobro. Ima ovdje svega. Svašta. Sad tek smo došli, ovdje smo obići. Imaš šta obići, htjeli da nemaš. Nemaš se šta žuriš sad. Nećemo žuriti. Šta ima gazda, kako je? Šta ima, kako je? Dobro je, kako se radi? Evo dobro, obilazimo pijacu. A tu je svrhu? Pa eto da vidimo šta ima ovako. Jel se šta traži onako? Pa traži se malo ovako, šta godeći koje june i tako. Ja, dobro, imamo šta da je zapao za ovo. Pa evo gledam, super. Ovaj? Jeste. Lijep je. Super, prva klasa. Koja im je cijena? Ne znam. A, ne znaš? Nisi još znači to načio? Nisam. Dobro. A gdje, ako ga uzmiješ, gdje će otići? Za Fojnicu gore. Fojnica, koje mjesto? Botun. Aha, dobro. Ništa, imat će čistu vodu. 100%. Ispolak zrak, prava banja. Jeste. Sretno. Više ne u mala gore. Odmah. Lijepo je. Dobro. Ništa, sa srećom. Aj, živio. Ako padne pazar, bit ćemo. Bit ćemo. Ajde. Mora biti nešto. Može. Evo, stari samari, drveni. Uzor je zemlje, ovamo nema prolaza, moram oko. Jel ga triži, 4000 maraka.
valja ništa. Tražite ljudi. Ajde za poslo. Pa ja nek malo vidim. Tako, nego šta je prodao, jel? Pa ja. Pa ja. Nešte mu bil, bil sretni. Pa eto, ne, neće ja se ljutak proda. Ja. Duplo, duplo od onog što je rekao. Neka, neka. Koliko je godin? 4 zuba. Ali nije mu izvađen jedan? Nije, nije. A ja, 4 znači. 4 zuba je, uredan konj, miran. Dobar. Ako treba, ko je za išt pošteno konja? Šta ima monc, kako je? Jesu vaše ova sedla, evo? Ko pravi sedla, ko prodaje? Ovo je tamo. Jel vi to i pravite ili... Sam prodaj. Aha, samo prodaj. Ja to dobijem izvana. E, dobro, dobro. Pošalju. Aha. Ja to gledam, sad stari sam malo, pa da mi da se oslobodim toga. A, sam reći kako to ide. Pa znam da ovdje u travniku neko ima ono pravi one neke remenove kaj, ko, kožne. A, ima, ima. Mirza, ima, je ovdje? Mirza Davić u travniku. Ja, Mirza i pravi za konje ovdje. Mirza Davić u travniku. Rustanović. Aha. Mirza, sada. Rustanović, znam. Da, da, da. Jel'no evro sedlo tamo, ono. Prvo ono iz Australije donio mi sedlo. Gledao ja dole, oraš je. Ovo sedlo, ono ne ima kilo težini. Australijsko? Evo je što je meto sad sedlo. Ovo je sedlo, evro sedlo zove se. Od čega je? Ne znam, evo, pogledaj koliko je lako. Koža su sve. Lagano. Ma ni, a pogledaj ovo koliko je sad teško. A ovo, to mnogo ovo, znači ovo, ovo je vojničko sedlo prije. Žensko? 10 godina što je su vojnički. Pogledaj ovo. A to je razmjeno žensko sedlo? Pa ja, to je sad razduženo, nema to više. Ja. To je evro sedlo za ovaj. A ovo je teško, jel? Ovo je teško. Ja vidim koliko je. A ovo nema kilo. Jest, 5 puta teže, tačno. 5 puta, rekao sam. 5 puta teže. Još jaru. Još kad se metne, još toga što... A imaš iskustva s ovim? Imaš iskustva s ovim? Ba imam, pa ja meto ovo sedlo 25 godina na Hajvatovicu. Čekaj, jašiš na Hajvatovicu? Pa jašiš. A iz kojeg mjesta? Iz Karauli. A to, Karaula? Aha. Pa sad smo imali defilej. Prije 20 dana, možda 25. Ja, kad će Hajvatovica opet? Zadnja nedjelja u 6. mjesecu. Zadnja nedjelja, znači za, pa eto, gotovo 2 mjeseca. Pa eto, tu ja, je. Dok prođe. Ale, sada, evo, prodajem sedla, hoćeš kupiti. Da ti broje sela, mali. Pro, promijeni on, znači ja kad sam došao ne prodaje, ali evo dok malo snimi, prodaje. Ja, prodaje. Daj, to bude njegov sebe, a uzeo se što god. Jole? A eto jamči za njih. Ima, hvala Bog svega. Samo zdravlja da je. Jesi li obašao sve? Nisam baš. Pa ja evo tek sašao ovaj. Nisam evo idem naprijed ženku. Koje je najbolje sedlo? Molim. Koje je najbolje sedlo? Nema ga ovdje, nego koje, čije, koje proizvodnje? Ma ne moraš ti danas reći, u mene je dobro u ovog čovjeka, nije što ne pravi. Ja? To svak pravi na svoj način. Pa dobro, ja sam mislio, rekao, to se zna, rekao, no, iz kroz godine neki proizvođač, neki se da, pa, komercijede. Ja znam ovoga, samo u travniku, što ovo pravi, ja više ne znam. A ovo što pravi valja? Ma valja, ne, bolje, pa valja, valja sve jedno ovo. Ja, ja. Svi jedu, ja od 90. ja še konja. Šta ima? Svako uvete te gleda, svako uvete je. Hvala, hvala. Odakle? Jedini je čovjek, Pazarić. Pazaruš? Pazarić. Pazarić, aha. Svako uvete te gleda. Svako. Nije ti bilo mrsko doći s Pazarića ovdje? Ma kako mi je mrsko doći? Pa pita. Ne mora mi biti mrsko svako. Čekaj, to je sarajevski Pazarić, jel? Ja što je, ja, Hadžić i Pazarić. A imaš ti vožnje? Lijepe. Pa ima 2 sata. Pa ima. Ma šta je to za mlada momka? A, ja i to što kažem. Ali mi je drago što te baš video uživo. Hvala, hvala. Ali iz Karavlje zajad konja na Hajvetovcu. 10 sahata. Da dođeš, ali ne ide se tu.
Bio sam ja prije 3 godine s onim brčacima što su jahali iz Brčka, na Karalu, pa iz Karalu je najvažnije. E, preko Brda gor, pa u Oborče na ručak, pa iz Obaraca onda na Donji Vak, pa u Donji Vak. Sve znaš. Pa 20 godina polanja, kad je 90-a bila i 91-a. Da. I poslije kad je rat stao, onda sam nastavio opet. Sad, ne mogu, evo 2 godine, ne mogu. Nisam mogu konja naći, a ovu godinu pogotovo ne mogu, peksao sam ovu problem s nogom. A ja, nogom je problem, je to tako ovaj. Šta ćeš za ovu godinu? A i godine sad nosim. Šta ćeš za ovu godinu? Planiraš li šta? Ne mogu. Neš? Ne mogu. Ajde ovdje. Pa ne, pa 72 godine konja tu već. Pa dobro. Naporno je to otići vratiti. Pa pridruži se brčacima na Čeze i gore. A kak? Pa da. To ideš sa svojom ekipom. Pa znam to. Ja s tobom. Ja s tobom krišeljem ručak. Jak poste? Maš vajde Barni. Pozdravljam držinu. Kako se zove? Nisam ja tebe vidio godinu dana i zato želim da se salam. Pa ja tebe pitan za te. A i ja sam tako, isto pitan. Jesi mi dobro. Dobro, hvala Bogu. Ti? Dobro, zdravo. Pozdravio sam je. I dobar si. Izvinimo. Nikad mlađi. Nikad mlađi, a nikad ni stariji. Ništa, sve najbolje, odo smo obić malo. Ajde, obajte, vidite. Ajde, da se oporavi ta noga. Može boli šok, kako? E, dobro. Slušaju. Mora slušat, jes lijep, gledaj ga. Lijepa boja. Sve. Pošto je jedan ovakav. 2000 eura. Oho, dobra cijena. Viša, uraj se. Sve. Ko pravi ove samare, su ovo samari? Ima mi onoga tamo Dorata lijepoga. Dorata, četiri zuba. Šta znači 4 zuba, koliko to godina? 4 godine. Četvrta godina? Ma ja, ima počeo je kraja, kao sad ulazi 5 godina. Jes lijep. Jes lijep. Nije počećeno ovako, nek dođe ikon. Miran znači. Neće ujest, neće udart, jel? Neće ujest, evo djete ćemo naći, sada nek djete ga zada, nek djete prođe po njega. Pošto je on? 4000. Eura? 4000 eura? Maraka, jel? Ja. Imam i tog punića. Nije uštrojen? Nije uštrojen. A Miran? Ja bih ga ja uštrojen, zato što je Miran. A Miran? Koji ja ne uštrojen. Jesi vidio? Molaj se. Znaš šta, možda jedan zna šta bude ako ne bude Miran. Ja. To je on, on je koji ja ne vidiš drinčina kakvi ima. Gledaj ovo. Gledaj. Ima mi je ovo, a žrebat. Svaka čast. Puste u nje kako hoće. Jaki. Da. Kako ga zoveš, kako mu ime? Soko. Soko. Ne bi mu ja vjerovao iza nogu u džaba. Evo ga, digri mu noge, sve. A šta ti? Ti ga odhranio izgleda. Za sve. A? Kakvi zrčina ima, to te sad većemo, a to dijete, evo sad... Vidim ja da je dobar, vidim da je dobar, i lijepi. Ko boj da rekao sa jednom čovjeku pravo me, da će ga najbetoče, da ga ja... Sad će to i ove, sad će to uskoro. I to će mu sin ja za 14 godina djetat. Aha, iz kojeg mjesta će krenut? Iz Krauli od. Ja. Čekaj, si ti iz Krauli? Jesam, ja sam ispod vam dole nula. Aha. Dobro, pa bio sam u Karali onda sa onim brčacima što su jahali iz Brčku. Je, klinicu konji imaju. Bio sam ja sa njima tu u Karali. Lani 13 godina ja dajem konje, nikad nisam Marki nije to budu. Lijep je. I oni je samo... Sokove. Nemoj okretat nišane sokove. Pa valja mrnoće. Vrijedi, jel de? Čekaj, da te pitam, nešto čuti tu, za kojeg je on posao najbolji? On te za Vuču. Za Vuču. Za Vuču je, pojesto on je za Samara, ali je bolji za poti. Ja, ali boli. Znači jahanje nije problem. Ja, pa evo vidiš. Vidio sam šta radiš, ja. Nema,
Dijete, pa eto, djada, pa djeca gore idem. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.